posle dva poštomalja jako dosta teška poraza za, psihički za nas, gde smo imali vodstvo za u poslednju minutu ali utakmice, ali nismo imali verovatno dovoljno koncentracije, sreće, pameti, nemam pojma, da dobijemo te utakmice. Sad smo pod, nemamo pritisak nikakav, ali smo pod imperativom pobede i zbog publike i zbog nas, zbog uprave, zbog svih. Tako da moramo da ispravimo nedostatke iz prethodnih utakmica, da smanjimo izgubljene lopte pre svega, da se konsolidujemo u odbrani. Da zagradimo, da imamo obezbeđen skok. Dolazi ekipa Smedereva, iskreno ne znam kakav im je roster, ne znam te igrače, ali siguran sam da se niko neće naigrati ovde u Pirotu, tako da uverujem da ćemo uzeti dva boda ovaj put. Da neće biti potrebna sreća, već da ćemo to, ne mogu da kažem rutinski, ali da odradimo bez nekih većih problema.